Dobar dan i dobrodošli u najnoviji Grand News. Drago mi je da me žele za snajku i da tako jedna susedna država ima lepo mišljenje o nekome sa ovih prostora. Sad će svi da letuju u Srbiji, aj sad mi da ga damo. Isto kao da letuš u Monte Carlo, čovječa, ne u Aranđelovcu. Izašlo je u novinama da sam umro i onda svi zovu, celog sveta zove, narod provjerava. Milica Pavlović nastupila je na jednom beogradskom splavu. Atmosferu je dovela do usijanja, ali njen styling nikoga nije ostavio ravnodušnim. Milica Pavlović se na svom nastupu u Beogradu pojavila sa ogrlicom koju je već nosila. I za mnoge modne kritičare očigledno je napravila još jedan greh, ali ona se na to ne obazire. Moja ogrlica. Ja je platila, ja je kupila, ja je smislila. Nosila sam je za medley, scensku premijeru i onda sam poželao još jednom da je ponesem. Savršeno mi se uklopilo uz ovu kombinaciju. Nakon Adria tura počele su spekulacije u medijima i kod nas, ali i u Bugarskoj, da su između nje i tenisera Grigora Dimitrova sevnule varnice. Drago mi je da me žele za snajku i da tako jedna susedna država ima lepo mišljenje o nekome sa ovih prostora. Koliko znam, on je zaražen, jel tako? Jeste. Tako da od nekog dejta i ljubavne romanse nema ništa. Čekajte, on beše bio sa Nicole Scherzinger, jel tako? Nemojte ni da me svađate sa Nicole, ja nju mnogo volim. Ma otkud znam gde bila san i provela se slavno. Imala je poruku i za hejtere koji već danima komentarišu pokušaj Novaka Đokovića da ovim turnirom pomogne svojim kolegama. Nemojmo osuđivati, mislim, ovo je virus koji hara i ne znamo koliko će dugo harati. Nekako, ajmo malo i pozitive, ajmo da poželimo da se što pre ovo završi i da ne tražimo uvek ovaj dlaku u jajetu. Mislim, Novakove namere su uvek bile dobronamerne prema svim ovde kao i prema našoj zemlji. Najduža je noć i prelina je. Osvrnula se i na koncert Jelene Karleuše, koji je pohvalilo samo par ljudi sa javne scene. Pa ne znam, izgleda da su ovde teze zamenjene i tekako i to ko zna od kada na estradi. Meni se to nije dopalo od samog starta kada sam kročila na ovu scenu. Sve nešto pomešano, ništa nije normalno, sve neka zavist ljubomora, niko ne podržava nikoga, svi su ljubomorni na nečiji uspeh, svakog zanima neko tuđe dvorište. Onakav spektakl, ko ne pohvali, taj je lud. Znači, produkcija je bila neverovatna, Jelena na visini zadatka, ceo njen tim. Ja sam se sjajno provela, napravili smo dobar hajp, nas dve na sceni nekako smo i očekivale da će ljudi biti oduševljeni time. Mi smo dali svoj maksimum i od mene evo još jednom i po ko zna koji put čestitke Jeleni i celom njenom timu na takvom spektaklu. Ni poruke, ni poziva, i sopa. Aktuelna tema ovih dana je korona i odmor. Da li je Milica planirala da slučajno negde otputuje? Ma slušaj, duguješ mi suze krvi znoj, ti mi da ti budem samo broj, ma nemoj. Samo sam se slatko nasmijela, da. Pa verujem da ćemo se šetati po Srbiji, pa nije loša ni ova naša zemlja, to jest ja je lično obožavam. Verovatno sve vinarije i onda krećemo drugi talas, vidjet ćemo šta je interesantno. Za početak sve vinarije, da. A nebitno, nebitno je, što mrzim, što nebitno osjećam se. Postoji mogućnost da rad noćnih klubova i diskoteka bude ograničen zbog prevencije korone. Ajmo neka ovo prođe sa što manje posljedica, da smo svi živi i zdravi. Posla će biti, radila sam svih ovih godina dovoljno. Nisam neko ko će se ljutiti, kuditi ili reći da ipak trebam da radim i dalje 4 dana nedeljno i pored celog ovog stanja. Baš tako, sve je u našim rukama. Zato je najbolje da se svi pridržavamo uputstava i onda ćemo slobodno moći da se družimo na nastupima. Sam, luda sam što nisam, mogla sam.
Tijana Dapčević se ne plaši putovanje. Spakovala je kofere i kreće na odmor u Grčku. Izolacija. Nemoj izlaziti iz kuće ako ne moraš. Kako bi lakše provela vreme kod kuće, Tijana Dapčević je na Instagramu objavljivala snimke, igranja i pevanja iz svog doma. Da bre, pa jedino me to država u životu. Ili pevam kod kuće ili džuskam. Recimo, uhvatila sam sebe pre neki dan kako pevam, to je stari hit, pošto smo mi navikli na hiperprodukciju, jeli, u ovoj zemlji. I to je stari hit Aleksandre Mladenović, moja komšinica. O, kako nam je dobro, to je to, o, baš je nama dobro zajedno. Što je moje, to je tvoje zapisan. E, to sam pevala juče ceo dan. Kraj Vardarom sediš, mori belo plavo peliš. Iako mnogi kažu da se odlično snalazi i u narodnoj muzici, ona ne misli tako. Ne pevam ja odlično narodnjake, ja sam duduk za narodnjake, ja sam ono za Steve Sevdalinke, okej. Okay. Ali ove nove narodnjake gde se insistira na tim trilerima, ja sam stvarno duduk. Jer ja to nemam, mislim, to se, ili se rodiš za te trilere ili se ne rodiš. Ja se, Boga mi, nisam rodila za te trilere. Ja sam kao ti, ti si kao ja, nadaj, priznaj mi to. Neke od njenih pesama koje je snimila svakako se mogu nazvati evergreenom domaće pop muzike. Evergreen, da. Postojepski Vuk evergreen. Negativ je evergreen. Žuta minuta je sad već evergreen, pošto traje već 12 godina. Pa sve isto, samo njega nema i Zemlja mojih snova je evergreen. Mislim, hteli mi to da priznamo ili ne? A takve hitove šteta je ne čuti na nekom koncertu. Međutim, izgleda da ove godine neće obeležiti svoj jubilej. Da, koje nema. E pa za šta ćemo? Tako da u to ime ja odo za Grčku sutra. Rešila je da preko Bugarske ode na letovanje, jer je Grčka svakako destinacija koju trenutno može da poseti. Pa da, pa za šta ću? Mislim, znaš šta, svi su u fazonu kao jedva ste dočekali da, kao da se otvore granice i da kao idete na more. A u čemu je problem? Ja ću iste pare da potrošim kao kad bi otišla, recimo, lupam u Aranđelovac ili negde na neko etno selo, jer su cene u Srbiji toliko skočile. Sad, neposredno posle korone, jer su svi ustanovili, aha, okej, okay, sad će svi da letuju u Srbiji, aj sad mi da ga damo. Isto kao da letuš u Monte Carlo, čoveče, ne u Aranđelovac. Ono što i nedostaje u Srbiji je morska hrana, pre svega. A ja sam navikla na to, pa ja sam se rodila na Belom dvoru. Tako da, pa kad si na moru, brate, jedeš ribu morsku. I mi imamo tu taj moment da jednom nedeljno Milan ode na pijacu i ispokupuje to sve. Te hobotnice, te ribe, te škampe, te školjke, svašta nešto. I onda ja se zatvorim u kuću ceo dan i to sve čistim. I onda uveče napravimo fist, ono, gozba. Mnogi njene koleginice kažu da baš i ne vole da se bave čišćenjem ribe, jer im ne miriše lepo. Pa nekad miriše, pa šta fali? A ne miriše ti kad je jedeš? Pa čekaj, čekaj malo, dečko, nemojmo tako. Planirali da se ponovi nekom nekretninom u Grčkoj i da nakon plantaže oraha kupi i hotel. Nisam postala vlasnik hotela, ali mi letujemo u tom mestu gde letujemo već 9. godina. I to nam, ono, ko komuna bude. Bude nas, ko kusih pasa, prijatelja naših. I ono, budemo ko u kampu, bukvalno, jer nam je more na pljucometar jedan od apartmana. Tako da nismo vlasnici, ali ko da smo vlasnici, otprilike, jer svake godine idemo ono, zabodemo po mesec dana. Dok nije dobila sina, Tijana je sa mužem Milanom često obilazila egzotične destinacije. Da li je sada tako nešto moguće i sa detetom? Pa jeste, kad bolje razmislim, da. Od kad smo dobili Vuka, mi nismo otišli na Tajland, koji smo izmislili, by the way, jer smo prvi put otišli pre 18 godina, kad niko još uvek nije znao za Tajland. Sad smo u fazonu da otkrivamo neke nove
destinacije, Vuk, Milan i ja. Kad se otvore granice, neki Vijetnam da padne ili nešto tako. Iako nam je otkrila da će se držati dalje od društvenih mreža na odmoru, nije odolela i već je objavila fotografiju sa plaže. Leti se i bez aviona, leti za kukaviće gnezda. Bora Drljača se ne da. Nakon silnih operacija u proteklih 5 meseci, ponovo se pojavio u javnosti i na jednom snimanju. Ako treba do zore, alal vera majstore, alal vera majstore. Nakon 6 meseci ponovo smo sreli Boru Drljaču, koji je nakon brojnih operacija ponovo rešio da izađe iz kuće. Od prošle godine, kad sam bio, da, imao sam nove godine u decembru, i posle toga sam imao, to je bilo posle operacija, dobro sam se osjećao, međutim posle sam opet imao nekih problema, pa opet malo bolnica, malo kući, pa malo bolnica, malo kući, tako da sam imao, Boga mi, sa ovom još nisam izdobio konca, još evo imam konca ovdje sad, da pokažem da se vidi, 5 operacija. Ipak stari Vuk je još u punoj snazi, bez obzira na ozbiljne operacije koje su sada iza njega. Kaže kod mene, ne znaš šta znači duranje, da trpiš, kod nas kažu duranje. I kaže jedan tamo, ja sjedio sa njim u kafani, kaže, slušaj dost, sve mi kaže, možeš opsovati, samo nemoj duranje. Jer što čovjek može da izdrži, ne može niko, ne može nika životinja, ne može niko. Tako da sam ja izdržao sve i hvala Bogu, evo ponovo stari Vuk, jedino što sam mnogo oslabio i sad ona garderoba, kad sam imao 120 kila, sad imam 95, moram sad ići vidim, večeras kad sam probao da se obučem, sve veliko, sve visi na mjeri, jedva sam našao ovako nešto da je prikladno, moram ponovo, idem sad u provincu, uzmijem garderobu. Nas dvojica u duetu, ljubimo po celom svetu, drugari smo i boemi, za žene smo supermeni. Možda će sada promijeniti stil i početi da se oblači modernije, kao njegov kolega Era Ojdanić. Dobro, Era je ekstra, to majka ne rađa takvog manijaka. On se nosi, vidiš ti šta je, pa ima, pa dobro, mogao sam ja doći u patikama. To znači, dođem u patikama i evo, pantalone, jedino da isepam ove na kolenima, to je sad kao moderno. Evo vidi, kod tebe, to je moderno, znači kupiš normalno i onda isepaš i kao to je okej. Okay. Dobro, ja sam, imam dosta godina, hvala Bogu, ali evo, služi me glas, glas me služi, to je ludnica. Stari buke još u punoj snazi. Uz novu garderobu i novi imidž planira i nove pesme, koje će pevati na nekim letnjim festivalima. Ja sam rekorder što se tiče, snimio sam preko 60 nosača zvuka, imam preko 500 pesama, mogu da ne snimam ništa, da samo evo sad ovu pesmu, ovdje mislim da mi je nova pesma, a ona snimljena pre 2-3 godine, ovo Čija me to kletva stiže, jedna lepa pesma, i tako da, ali zovu me, već su napravili za mene pesme, za neke festivale, već pripremaju, e sad zavisi kako će, da li će, ja mislim da će se oporaviti totalno, da će biti ono, zdrav, da neće biti ništa više biti nikakvih problema zdravstvenih i onda krećemo festival, Šabački festival, pa Moravski festival, Moravski biseri. Svakako su mu najviše pažnje tokom oporavka posvetile medicinske sestre. A ne da moraju, nego vole me sestre, sve trče oko mene. Svaka im čast svima, i prva hiruška klinika i onkološka klinika i tamo urgentni centar i svugdje. Nije mu bilo prijatno da su brojni mediji pisali kako se bori za život. Izašlo je u novinama da sam umro i onda svi zovu iz celoga sveta, zove narod, provjerava. Pa me ljudi nazovu, kad se ja javim, onda malo zatišje, pa kaže, čekaj, s kakim ja razgovaram? Pa se Drljačom, pa kaže, pa pusti, reko ti. Mnogo kolega ga je obilazilo tokom ovih prethodnih meseci i svima se zahvaljuje. Bilo na Plavšić, mala Cana, što pjevam sa njom, Nagazna Mina, Andrija Bajić, Lepa Lukić, Vera Matović, donosila mi plačinke u bolnicu i mnogi, Era me svaki dan zvao. Svakako ćemo se mi družiti još dugo sa njim. I neka narod gleda, neka narod sluša, živeli, veselili se, voli vas i ljubi, vaš Boro, pa Drljača. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenje.